Dobrodošli na Kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. Kada prvi put uđeš u kladionicu, sve deluje privlačno. Svetla trepere, kvote sijaju, ljudi oko tebe se smeju, a ekrani su puni dobitnih tiketa. Na prvi pogled, ovo deluje kao mesto gde se pobeđuje. A da li je baš tako? Zvuči poznato. Sve si pogodio, samo jedan par nije prošao. Kladionice ovo ne ostavljaju u slučaju. Taj osjećaj da si bio tako blizu, terate da igraš opet i opet. U stvarnosti, samo si upao u njihov sistem. Samo što si prestao da igraš, a onda ti stigne poruka. Poklanjamo ti 500 dinara bonusa. Zvuči kao poklon, ali nije. Kladionica te podsjeća da se vratiš. Ne gubiš ti, oni te samo podsjećaju da još nisi završio. Koliko puta si video poruke, ovo je siguran par, ili ovo prolazi 100%. Istina je, ne postoji siguran dobitak. Ove grupe su samo još jedan način da se što više novca ubaci u sistem. Kad neko dobije veliki tiket, kladionica to ne krije. Naprotiv, svuda izlaze slike, svi pričaju o tome. Ali šta je sa hiljadama izgubljenih tiketa? O njima niko ne priča. Prvi znak da si u problemu, kada stalno nalaziš izgovore, da igraš još jedan tiket. Kad kažeš sebi, samo još jednom, ali se uvek vraćaš. Kladionice tačno znaju kako da te zadrže. Svuda vidiš liste dobitnika, ljudi koji su osvojili milione. Mogao si ti, piše ispod, ali ono što ne vidiš, da su hiljade onih koji su izgubili, pokušavajući da budu sledeći na toj listi. Zašto kladionica nikad ne gubi? Jer svaki tvoj tiket, svaki tvoj ulog, deo je njihovog profita. Možda neko i dobije, ali dugoročno samo jedan igrač uvek izlazi kao pobednik. A to nije igrač, već kladionica. Jesi li se nekad zapitao koliko puta si bio blizu, koliko puta si mislio si našao sistem, a koliko puta si stvarno pobedio? Vreme je da shvatiš, kladionica nikada ne gubi. A ti? I za kraj, znate šta treba. Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sledeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.